život sam sveo na ono osnovno što smo zaboravili, a to je zdravlje. Obično se u mnogim situacijama nerviramo, svađamo, delimo. I sada smo nekako došli do trenutka kada svi imamo onaj zajednički imenilac, a to je zdravlje. Ova godina je donela još jedan detalj koji je jako bitan, a to je da smo počeli se više poštujemo i razmišljamo o onima kojima je teže nego nama. Dakle, treba zaboraviti da ode, ali je treba pamtiti baš zbog toga što je imala neke karakteristike koje su neobične i koje su pokazivale naše ljudske vrednosti ili ono suprotno. Što se tiče 2021. treba sve drugačije reći, a to je da ovoga nema, da ove pošasti nema, da brinemo o zdravlju, da se međusobno poštujemo, da se međusobno čuvamo, da shvatimo da sami ne možemo kroz život, već sa svima onima koji pokazuju one prave ljudske vrednosti. 2021. godina bi trebalo da nas oslobodi svih stega, straha i još mnogo toga što je pratilo i da tamo, daj Bože, od aprila, maja ili juna počnemo da razmišljamo o tome da li će nam sin na fakultet, da li ćemo slaviti 18. rođendan, da li ćemo organizovati svadbena veselja. Dakle, o onim svakodnevnim stvarima o kojima smo nekada, da li tako davno, sanjali, razmišljali i želeli.